Na pašnjacima u Matejevcu neće niko da čuva ovce i kopa litijum, a još manje da skladišti nuklearni otpad. To je prošle nedelje rekla gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski kako bi umirila meštane Matejevca koji su odlučili da protestuju i brane brdo koje im je pre mesec dana na hitnoj sednici oduzeto. Zašto meštani strahuju uopšte za te svoje pašnjake i toliko ih brane da su podneli i tužbe? Da li bi prihvatili solarnu elektranu za koju postoji namera investitora da je gradi baš na tom njihovom brdu? I da li će na narednom protestu traktorima blokirati grad? To će nam reći jedan od organizatora protesta, koji je inače odbornik u opštini Pantelej, ali i meštanin Matejevca, Slaviša Dinić. Hvala vam što govorite za Južne vesti na ovu temu. Hvala i vama na razumevanju, pa ste nas pozvali da pojasnimo malo problematiku. Naravno. Da nam kažete prvo kako su meštani reagovali pre tih mjesec dana kada je na toj hitnoj sednici većina odbornika bila za to da se pašnjaci utrine u Matejevcu kao i u Jasenoviku oduzmu bez nekog jasnog obrazloženja. Kako su oni reagovali na to? Pa prvo, meštani su se našli u čudu. Ono što jeste problem što se i gradske skupštine prenose čas na jednoj, čas na drugoj televiziji, pa ljudi nisu mogli da proprate. I sticajem okolnosti, Matejevac je jedno od retkih sela, ako ne jedino selo koje ima predstavnika, barem u lokalnoj gradskoj opštini, pa su informacije došle do mene. I onda u razgovoru, kad sam pojasnio ljudima, videli smo da nešto postoji što nije dobro po nas u svakom slučaju, jer praktično zakazana je sednica po hitnom postupku. To se radi kada se dese neke elementarne nepogode, kad postoji opasnost od neke velike štete koja može da nastane po građanstvo i po budžet grada. Ništa se od toga nije desilo, a imali smo hitnu sednicu gde je nama oduzeto 40 hektara pašnjaka koje se graniči sa posljednjim kućama i uzdiže se. To brdo se vidi iz celog grada. Moram da kažem da je to brdo već jednom oduzeto meštanima Matejevca 48. godine kada je tu bila šuma. Posle toga ta šuma je posečena i 92. godine je nepravda donekle ispravljena. Ta utrina i pašnjak je vraćen na selo, ali u jednom erozivnom stanju. Znači, to može da se vidi iz svakog ugla i dela grada kakav je to pašnjak i kakva je to utrina. I ono što nas posebno brine jeste pećina koja se u sastavu tog brda nalazi. Pojasnit ćemo to. Samo da mi kažete, je li bilo nekih naznaka da to može uopšte da se desi? Da li ste vi imali neke informacije ranije da bi moglo da dođe do toga, ili je stvarno i vama bilo ovo sve iznenađenje? Jedno iznenađenje, i to što bi ja rekao čudo neviđeno, jer kod nas se sve dešava po hitnom postupku i sve tajno. Znači, za jedan takav postupak je neophodna jedna javna rasprava, učešće kako mesne zajednice, kako i opštine, tako i sami građana koji moraju da budu uključeni u taj proces, jer se praktično radi o parceli koja je iznad njihovih glava, koja se tiče njihovog života, koja će se ticati sutradan i klime i svega onoga što mi još uvek ne znamo o čemu se radi. Sve su ovo nagađanja i posljednje informacije. Dakle, čudo je da posle više od mesec dana gradski funkcioneri, gradske vlasti ne kažu nama šta će tu da bude. I ono što je izašlo na svetlost dana i na videlo nekakva informacija da će tu da bude solarna elektrana, i to je nezvanična informacija. Možemo sad da objasnimo, vi ste pomenuli da to jeste brdo. Sad gradonačelnica, ja mislim, na poslednjoj sednici rekla da je to zemljište oduzeto zato što je do sada samo stajalo i nije ničemu služilo, a meštani su, koliko znam, odgovorili da valjda brdo samo treba da bude brdo. Zašto ste vi koristili do sada to brdo? Šta vama to brdo znači? Sve ono što je rekla gradonačelnica uopšte se ne slaže sa stanjem na terenu i sa situacijom. Ja neću da koristim pogrdne reči, jer mi vaspitanje to ne dozvoljava. Ali tamo nema u tom delu, na tom brdu, u tih 40 hektara, odnosno 39 hektara, nema niti jedne deponije. I to je pogrešno informisana. U sklopu brda je pećina koja se i dan danas koristi, koja je lepo uređena. Ja sam odmah nakon njene izjave i govora na skupštini otišao do tog brda i usnimio kako to izgleda i sastavi, kako je to uređeno i da je to iskorišćeno. A nije tačno.
da nije privedeno nameni, naravno da nema onoliko ovaca koliko je bilo pre 30, 40 i 50 godina, jer praktično uništili su poljoprivredu poslednjih 10 godina, intenzivno je uništavaju i to je zahvaljujući delimično i njima takva situacija, ali sve ostalo je onako kako jeste. I to brdo je iznad naših glava. Od tog brda dolaze te ruže vetrova i vazduh koji udišu i građani Niša. I ono jeste za nas mnogo važno i zbog toga ga mi branimo svim srcem. Uh-huh. Jel su meštani tu provodili neko vreme? A koliko sam čula da jesu provodili, na primjer, i neke praznike, 1. maj, da li tamo može da se prošeta, osim te pećine, šta još može da se vidi? Ako možete samo još malo da nam dočarate kako sve to izgleda na terenu, pošto eto, ako gradonačelnica nije znala, verujem da... Gornji Matejevac je jedno od najvećih sela u gradu Nišu. I ono što je najinteresantnije, Gornji Matejevac je jedino selo koje ne beleži pad broja stanovnika. Izuzetno lep i osunčan položaj. Selo koje je bilo pre bogato selo, mogu slobodno to da kažem, ali koje je sad nažalost ostalo siromašno selo, jer se Matejevčanima oduzela imovina u svim delovima grada i to je uglavnom pretvoreno u gradsko građevinsko zemljište. Dakle, gore se i živi i radi i selo sve što je uradilo. Ima kompletnu infrastrukturu i kanalizaciju i struju i gradsku vodu i vrtić i osnovnu školu gde se i Knez selo i Donji Matejevac deca idu u tu školu. Znači, jedno kompletno urbanizovano selo koje ima svoju istoriju, koje ima svoju i tradiciju i koje ima svoje običaje. Dakle, u sklopu tog brda jeste i potok koji prolazi u podnožju, jeste i manastir koji se nedaleko nalazi na kilometar od te pećine i opasano je s druge strane putem koje vodi do Kalafata. Znači, Matejevac je jedno, da ne kažem čudo, ali prebogato selo svim kulturno-istorijskim spomenicima, lepotama prirode, znamenitostima. Ima 4 crkve, odnosno 3 crkve i manastir. Ja neretko koristim taj izraz da smo mi Niška Sveta Gora. I to je nešto što sad vi odjednom niti nekog pitate, a naumili ste da uradite nešto protiv zakona, protiv volje tih ljudi, bez da ih pitate, bez da im kažete. Jedno tako bahato ponašanje da je to prosto neshvatljivo, pa i članovima Srpske napredne stranke koji su se ućutali poslednjih mesec dana, ne znaju šta će sa sobom, niti sa gradonačelnicom, niti sa predsednicom opštine. Uh-huh. A vi ste pomenuli, to je podatak koji smo mi dobili od Ministarstva poljoprivrede, da postoji namera investitora da tu gradi solarnu elektranu. Da li je to nešto što biste prihvatili i da li postoji uopšte nešto što biste prihvatili da bude na tom mestu? Pa da kažem da je to jedna od najbezazlenijih varijanti u odnosu na ono što nas plaši, ali i ta varijanta prouzrokuje izgradnju dalekovoda i pratećih objekata. Pa da li biste vi dozvolili da iznad vaše glave i kuće i njive i placa prolaze dalekovodi? Znamo gde prolaze dalekovodi, da šta je zabranjeno da se radi, da se gradi, da se obrađuje i sve to. To sledi, jer nemoguća je varijanta da ide prema planini, odnosno prema Svrljigu, Svrljiškim planinama i selima iz Svrljiga. Znači, mora da se to spusti prema jugu, odnosno prema gradu i prema postojećim dalekovodima. Znači, i to je jedna velika opasnost. Druga opasnost je to što imamo firmu koja je za to konkurisala i došli smo do podataka preko APR-a. To svako ko je barata računaru može da vidi da se radi o firmi koja je registrovana 3. februara sa osnivačkim kapitalom od 100 dinara. Dakle, nešto što bi trebalo da se da nekom na poklon, pa ćemo videti šta će onda radi. Nas brine, ja kažem, pećina je nešto što je najopasniji, pruža najveću opasnost po stanovništvo, ne samo Matejevca, već i građana Niša, odnosno odlaganje opasnog otpada. Jer ta pećina trenutno jeste izdata i radi se proizvodnja pečuraka i tamo rade ljudi i mi nemamo problem sa njima. Uredili su dobar deo tog prostora i ispred i unutra i hvale se ti ljudi što rade tamo. Šta sa tim ljudima kad dođe neko
kod vlasnika iz Beograda, koga baš briga, ne za Matejevac, briga ga i za Niš. E, mi smo dotle došli i to nas brine i desio se Matejevac, eto desio se, desit će se i Niš sutradan, jer mnogo je afera, mnogo, pa ta naša gradska vlast je, ne ova, ali ova prethodna poklonila aerodrom. Da li su to njihovi dedovi, očevi, radili, gradili, doprinosili tome? Pa jesu, naravno. Ali došli su eto ljudi koje ništa ne veže za ovaj grad. Rasprodaće to što mogu da rasprodaju, otići će za nekom funkcijom, jer to su jednostavno poslušnici koji ne misle svojom glavom, klimaju, samo dobije nalog da odradi nešto i oni to sprovode. Gradonačelnica je pokušala da vas umiri, ja moram da pročitam tu njenu izjavu, jer kaže da ako država bude pobedila, višnje neće da sadi sigurno, niti će da čuva ovci i kopa litijum, još manje da skladišti nuklearni otpad, i ponudila je, mislim, najavila je da će dati ostavku ako tamo bude bilo šta što ugrožava životnu sredinu ili je protivzakonito. Vi ste nakon toga podneli tužbe, pa mogu da zaključim da vas ta njena izjava nije baš umirila. Šta se konkretno našlo u tim tužbama? Pa da li gradonačelnica i njeni saradnici, odnosno gradski funkcioneri, misle da još neko u ovom gradu posle svih onih neistina koje su izrekli veruje njima? I šta nama znači posle svega i njena kletva? Ona će da ode posle ovog mandata, ne znam da li će izdržati do kraja, a šta će nama ostati? Iako su u pitanju i ta radna mesta, recimo, šta nama solarna elektrana, koliko radnih mesta? Pa jedno radno mesto, neko će da dođe da očita tu struju i da posljedice koje će da ima Matejevac, o tome treba da govore stručni ljudi. Ja nisam stručnjak za to, ali sam se konsultovao s mnogim ljudima. Pa da li treba uticaj na životnu sredinu da se uradi procena tog uticaja? Kako će to da se odrazi na mikroklimu Matejevca? Kako će da se odrazi na biljni i životinski svet? Pa mi imamo nešto što sad neko može da izgleda smešno, ali smo se obratili i Zavodu za zaštitu prirode, jer postoje slepi miševi koji obitavaju u toj našoj pećini, koji su retka vrsta i zaštićeni su i oni. Sve to dolazi pod jednim velikim znakom pitanja. Kako mi da verujemo gradonačelnici koja posle meseci i pol dana ne želi da nama kaže šta će da bude? Neće da se kopa litijum. Pa litijuma verovatno tamo ni nema, ali ima neke tajne koje krije taj objekat koji je inače i vojni objekat i u mirnodopskim uslovima ga mi koristimo, a u ratnim uslovima on služio za sklonište. Ja sam kao dečak ulazio više puta i izlazio iz te pećine na drugom kraju, znam šta je tamo, znam kako je uređena, i onda dođe neko da vam priča nešto kao da vi živite u nekom drugom svetu. Šta je kod vas kući, šta ste vi jutros jeli, da li ste pili, i to je nešto što je sasvim nedopustivo. Druga opasna stvar, kad se desio Matejevac ispred Skupštine grada, izjave čelnika visokog funkcionera, gradskog većnika, da tu nisu bili Jasenovčani, da tu nisu bili... Da, mi smo zvali Matejevčane, oduzete i parcela Jasenoviko, ali ti ljudi nisu stvarno pozvani, ali su došli zabrinuti jer su oni radili neke pregovore u užem krugu i neki ljudi znaju, neki još uvijek ne znaju da se i njima oduzela ta parcela, ali znajući sve to nismo zvali. Ali ono što je najopasnije, zloupotreba podataka o ličnosti je nešto što je nedopustivo. Znači, to je jedno nasilje koje se desilo. Da neko iznosi lične podatke o čoveku koji je došao iz Jasenovika i da priča o njegovom stanju i konkursima koje je sprovodila žandarmerija i policija, i otkud njemu podaci iz tih institucija. Pa to je nešto što mi ne tražimo posle ovog njegovu ostavku, mi tražimo hitnu smenu, jer to je nedopustivo. Sutra će doći kod vas kući, zasviđa mu će se nešto lično vaše i on će to da vam uzme. Ovo je jedan apel i poziv svim građanima, ne samo Matejevca i Niša. Matejevčani će doći pet puta više i bit će obeleženi da su Matejevčani, mogu da donesu čitače ličnih karata da nas proveravaju dole, jer mi znamo šta branimo i branit ćemo to svim srcem i odbranit ćemo da znaju to njima, evo šaljem poruku. Ali pozivam i Nišlije i stanovnike drugih sela, jer su oni sutradan posle nas na redu, da dođu i da jednostavno branimo sebe, svoje živote, svoje porodice i svoj grad na kraju krajeva.
Da pojasnimo samo ovo što ste rekli, znači vi ste tražili ostavku zato što je on rekao da na protestu Matejevčana zapravo nije ni bilo ljudi ni iz Matejevca, bilo je više iz Niša. Tu je rekao da su ljude pozvali neki moramo kreni promeni zeleni plavi i koji su veći, da su doveli ljudi iz Niša. Ne znam da li to znači da Matejevčani nisu građani Niša i da nije bio niko iz Jasenovika. Kad ste vi saznali da jeste, pozivao se tu i na vašu izjavu da ste potvrdili da zaista nije bilo nikog i kada se čovek koji je iz Jasenovika javio, njegove lične podatke smo mogli da čujemo od gradskog većnika. Šta vi mislite, odakle njemu ti podaci? Vi pitate, ali je li ovo moguće da se tako nešto desi? Pa ja kažem da mi živimo jedno čudo neviđeno. Znači i moji i vaši, bilo čiji podaci se nalaze u našim ličnim dokumentima. Naša lična karta govori o nama, gde je naše prebivalište i odakle smo mi. Da li smo mi prespavali noćas u Beogradu ili Nišu ili Jasenoviku ili u Matejevcu, to je sasvim nebitno. Ako treba da se radi provera se jedino tako može da radi. Te izjave, da naravno moje, ja sam rekao da mi nismo zvali Jasenovčane i stojim iza toga i tačno je da nismo. Tačno je da nismo. Ali niste zabranili da oni dođu i budu? Ne, naravno ne. Mi smo zvali čak i stanovnike ostalih sela. Tako da ja u tom trenutku apsolutno nisam mogao da znam ko je odakle došao i zašto je došao i kako, da li neko da kao što oni šalju snima i da špionira i da šalje poruke da tamo neće da dođe više od 20 ljudi. Pa bilo je više od 200 i od 300 ljudi. A sad će biti više, ja mislim da će biti i preko 1000 ljudi. Čisto da znaju. Jer se na ulicama Srbije dešava narod. Ono što njih posebno brine, a ta neka bahatost koja iz njih izlazi meni stvarno nije jasna. Možemo sad za kraj da najavimo sledeći protest. Hoćete li da blokirate grad traktorima kao što ste najavili da je moguće ili kako će izgledati taj protest i kada će biti? Ja sam juče predao zahtev policiji, prijavu skupa. Skup će se održati 6. juna u utorak ispred Skupštine grada Niša, tamo gde je bili prethodno u 19 časova. I skup će biti dostojanstven. Znači, mi smo ljudi normalni, dostojanstveni, ljudi od ugleda, ljudi od morala, ljudi koji brinu za sebe. Znači, bit će sigurno blokirana ulica Nikole Pašića, posle toga najavljujemo jednu šetnju koja će ići, opet gledajući da ne remetimo naše sugrađene, jer znam da svi imamo neke svoje probleme, ulicom Nade Tomić do kabineta gradonačelnika, odnosno gradonačelnice, da i njoj ostavimo jasnu poruku da mi beli vrh ne damo. Hvala vam mnogo što ste bili gosti. Hvala i vama što ste dozvolili da se čuje istina. Nema na čemu. Hvala vama što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Stojanović.